čudna, pomalo interesantna i nada sve strašna situacija, možemo tako reći. Pojedini zadrugari budni prave paklene planove, a evo o čemu se radi nakon što ih je veliki šef probudio kao i svakog jutra muzikom nevaljalice. Zadrugari su i ovo jutro započeli u dobrom ritmu. Naime, veliki šef je stanare Bele kuće budio raznovrsnim muzičkim repertoarom. Međutim, većina zadrugara je bila pospana jer su noćas imali burnu emisiju sa Milanom Miloševićem pretres nedelje, sve o tome ako niste ispratili na našem kanalu. Te je ovu melodiju slušala iz toplih postelja. Jovana Tomić Matora, Zorica Marković i Gagi Đegani su ovog jutra bili najvredniji, te su se uputili ka kuhinji kako bi skuvali i popili prvu toplu jutarnju kafu. Nina Babić je ustala veoma raspoložena, te je za to vreme u spavajućoj sobi napravila pravu žurku i sve vreme je igrala. Da li će se ovakav duh ovih zadrugara nastaviti u toku dana, obzirom da je Jovana Tomić saznala da je Sanja Stanković i dalje sa njom ili ne, ostaje da vidimo.